Nastavljamo naše teme u Info jutru i gospodin Branko Radun, politički analitičar, je moj sagovornik i pričat ćemo o tome kakva je politička scena u Srbiji. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ja moram ovako odmah na početku da vam postavim pitanje sledeće. Kada biste jednom rečju morali da opišete srpsku opoziciju, koja bi to reč bila? Ha, to je dobro. Baš sam o tome razmišljao. Konfuzna. Konfuzna, da. Dobro. Dobro. E sada, mi upravo, sad ću ja da se evo nadovežem na ovu vašu reč konfuzna, i imamo jednu situaciju da vidimo konstantno neka previranja, da vidimo da neko sa nekim hoće, neko sa nekim neće. Ajde, dok je bilo prvo i da se dogovore šta žele zapravo i kako bi to voleli da izgleda kad je reč o izborima. Pa onda ko sa kim će da istupi, nastupi, ko je za bojkot, ko je za izlazak na izbore i tako dalje. I sada mi ovde imamo jednu situaciju, pa evo nekoliko novih informacija. Recimo Aleksić, koji se odmetao, da kažemo, Đilas, indirektno tužio svog doskorašnjeg lidera da je kriv što su izgubili vreme za kampanju, zbog čega kasne i nemaju kandidata. Dobro, Aleksić ima, da budemo precizni, on ima svoju stranku, a oni su bili u koaliciji. Nije baš njemu Đilas bio šef, oni su bili koalicijni partneri. A Đilas jeste bio tu dominantan zbog resursa, medija koje kontroliše i tako dalje. I to svi govore da to nekako bila Đilasova koalicija. Ali je pitanje ko je popularniji, ko ima više glasova, on ili Aleksić. Kad bi išli pojedinačno na izbore, verovatno bi Aleksić dobio više glasova. Tako da nije baš to sad da se on odmetnuo. Oni su bili u nekoj koaliciji pa su se razišli. Tako da nisu bili zapravo u istoj stranci. Aleksić je otišao, kažem, on je pravio svoju stranku u tom smislu. To je jedna šira koalicija koja je nastupila na decembarskim izborima i koja se sad zapravo raspala oko ovih izbora. Ono što meni lično smeta u medijima je da kad se kaže opozicija, misli se samo na taj deo, građansku ili proevropska opozicija, kao da druga opozicija nema, je li tako? Imamo i drugih opozicija. Šta biste, koga biste tu dodali? Ne znam, Nestorović je opozicija. Imamo i stranke koje su prošle ili nisu prošle cenzus. Tamo neke Dveri, neki Narodna stranka. Neko dobije 1, 2, 3, 4%. Ne bi ni ovi ljudi iz ove koalicije dobili mnogo više da su išli pojedinačno. Tako da, nekako postalo kod nas, kao običajno, medijima, kao kad kažeš opozicija, to je onda taj, da kažemo, mislim se vezuje za iste ljude. Samo je to opozicija, a nije samo to. Znači, to je građanska, imamo ovo koja je desna, da je nazovemo desna opozicija. Tu sad, ne znam, sad spada i DSS, to jest Miloš Jovanović, on je išao samostalno na izbore, ali se nekako sad prikačio kod Đilasa. Aleksić je napustio Đilasa, a Miloš Jovanović je prišao Đilasa. Znači, to je jedna vrlo konfuzna situacija gde je teško sad objasniti običnom čoveku koji ne prati to, ko je sad tu gde. Ko je sa kim i ko je protiv koga. Čak i mi koji pratimo profesionalno, nije nam baš jasno ko je tu sad. Da, stvarno se stiče takav utisak. Onda mogu da zamislim nivo konfuzije u glavama običnog čoveka. Čekaj, ko ide na izbore, ko ne ide. Pa sad, na kraju recimo, šta mi je opcija? Evo sad, Đilas i Marinika i Ponoš idu u Novom Sadu na izbore, u Beogradu ne idu na izbore. Da. I sad, koja je razlika u izbornim uslovima između Beograda i Novog Sada? Kao da su, ne znam, to dve države, je li tako? A Veselinović i Đilas, čekajte, to moramo da prokomentarišemo i da vidimo i da čujemo šta je rekao. Evo, kaže, Đilas želi linčne izbore, to je cilj bojkota. Put koji izabrao je loš, fizičko sprečavanje glasanja vodi u nasilje u društvu, kaže Dobrica Veselinović, bivši lider raspada koalicije Srbija protiv nasilja, koji je odlučio da izađe na izbore. Pa evo da čujemo tačno kako je zvučalo ovo što je on izjavio. Mi ako napravimo tu atmosferu koja je atmosfera nekakvog linča, ja mislim da to nije dobar put. Da mi pravimo atmosferu linča, ko? Ako idemo u to da je jedino rješenje ove velike krize u kojoj se nalazimo, obračun na ulici, jer će sprečavanje, ja sam o tome govorio prethodnih dana, razlika između bojkota, da se samo ne izađe, će doprineti toga da vi nemate opoziciju u institucijama. I toga da se izbori ne dese, fizički da se ne dese, o čemu je opozicija govorila, je o tome da izađete i borite se i da
osvojite i dobijete ono što vam pripada, da se potrudite da dobijete još više je ogromno. I hajde budemo stvarno vrlo otvoreni o tome. Kada kažemo da se izbori ne dese, to vodi nasilje. Da li mi želimo nasilje u našem društvu ili ne želimo? Druga stvar, samo da se vratimo na ovo, molim vas, važno je. Ali nismo se vratili na temu izbornih uslova. Ali ovo je važno, jer ovaj... to su sve crtice koje vode ka suštini. Ja mislim da treba stavimo šta je plan i šta je perspektiva onoga što mi radimo. Evo, mislim da ovdje imamo situaciju da on govori o tome da je plan bojkotaša bio da Srbije vode ka nasilju i linču na ulicama. Pa da, jer oni ako bojkotuju izbore mogu da dođu u poziciju da pokušaju da spreče, da kažemo, momentu izbora tog dana, da spreče održavanje izbora na neki način. Sad, a zašto? Na koji način? Da, ali i zašto? Toliko se to tražilo, potezalo, pričalo o takozvanoj navodnoj krađi, o tome kako su bili uslovi. Mi smo slušali to mesecima i pričali i pratili i insistirali i molili i onda sad izbori imaju i opet ne valja. Pa, to je sad dobro pitanje. Znači, njima su, oni su imali u decembru dobar izborni rezultat, dobro su prošli u Beogradu, da su ostali jedinstveni i da su imali jednog solidnog kandidata za gradonačelnika. Onaj, gospodin Obradović, je u svo poštovanje anoniman čovjek, niko ništa ne zna o njemu, je li tako? Sad šta vi znate o Vladimiru Obradoviću? Vrlo malo, je li tako? Iako je bio kandidat te liste koja je osvojila mnogo glasa u Beogradu, niko i dalje ne zna o tom čoveku mnogo. Znači, da su uzeli nekog kandidata koji je barem prepoznatljiv u javnosti, nije bitno sad ko, mogu bude i Đilas na kraju krajeva, oni bi ostvarili bolji rezultat i možda bi pobedili i da su ostali jedinstveni. Možda bi pobedili na izborima. Ovako su tom podelom, pa pola otprilike, pola idu na izbore, pola će da bojkotuju, zapravo napravili haos u opozicionim redovima i to nije dobro ni za političku scenu da se bojkotuje, pa, iako će to biti neuspešan bojkot. Vidi, po definiciji bojkot ne može da uspe ako ne bojkotuje cela opozicija, sva opozicija. Ali čak i da je čitava ta ekipa, da govorimo i Aleksić, i Đilas, i Ponoš, i Miloš Jovanović, da su sve oni bojkotovali, dobro, to opet nije sva opozicija. Znači, ako ne bojkotuje Nestorović i još neke stranke, neko će da izađe na izbore, osim vladajuće koalicije, opet i neuspešno. I neozbiljno. To je, znači, neozbiljno i neuspešno. Zašto su oni to uradili? Sebi su pucali u nogu. To teško je objasniti nekim njihovim sujetama, sukobima, ali kažem, to je njihov problem. Znači, ali je problem celog društva to sad prepucavanje i pretnja nekim haosom, mi ćemo sprečiti, mi ćemo ne znam šta uraditi, blokirat ćemo ne znam šta. To zapravo nije dobro. Demokratija je zapravo jedna zanimljiva stvar zapadu. Demokratija podrazumeva da vi učestvujete u igri, da učestvujete u takmičenju, da kažemo, koje se zove izbori. Pobedite, pobedite, izgubite, izgubite, jel tako? Kao u sportu. Nema bojkota. Dobro, to se zove odgovornost. Ne postoji uopšte ideja bojkota. Vi dođete u Ameriku i kažete da li ovde neko ikad bojkotovao izbor. Oni ne znaju šta to znači. Odete u Veliku Britaniju, pitajte da li postoji uopšte u teoriji bojkot. Ne postoji. Odete u Francusku, da li bi neko bojkotovao sad izbore u Francusku? Oni kažu šta znači bojkot izbora. Da li bi ono što nekome to palo na pamet? Ne postoji u teoriji. Tako je, ali... To sad što su oni nama nametnuli negde i sa zapada je došla ta neka teorija da mi kao neka tranzicijona društva, kao nismo dorasli, mi smo neki kao još, da kažemo, nismo punoletna demokratija, tu kao negde bojkot i može da ima nekog smisla da se popravi izborni uslov ili šta ja znam.
Oni su tu, ali oni za sebe, za svoju demokratiju, bojkot ne postoji. Da, ali hoću opet da se vratim i na još jednu temu. Malo, pa čuli smo, pričali i mi smo se kao mediji bavili tim stalno izlaskom kada, na primjer, N1, konkretno i Nova S, odnosno mediji koji su bliski opoziciji, izlaze sa informacijama na temu toga kako postoje neki prijavljeni birači na nekim adresama. I onda se, i mi smo, kažem, pratili i analizirali. I opet ovde jedna situacija, N1 i Nova S koji su objavili na svojim portalima kako je u Krvskoj ulici, broj 7A, gradska opština Zvezdara, gde se 2008. godine nalazi svratište za decu prijavljeno 93 birača. Posetili smo centar za socijalni rad u Beogradu i razgovarali sa nadležnima koji su nam otkrili da na toj adresi jesu prijavljeni građani, ali socijalno ugroženi i bez stalne adrese boravka, osobe koje su izašle sa izdržavanja zatvorske kazne kao i sami korisnici centra. Tajkunske televizije N1 i Nova S ponovo su plasirale laž da se na adresi Krvska 7, gde se nalazi svratište za decu do 2008. godine, nalazi 93 prijavljenih birača. Ono što drže daleko od očiju javnosti jeste informacija da se upravo na toj adresi nalaze prijavljeni ljudi bez stalne boravišne adrese i socijalno ugrožena lica. Nataša Popadijak, rukovodilac Odeljenja Zvezdara Gradskog centra za socijalni rad. Zakon o prebivalištu i boravištu građana propisuje mogućnost prijave građana na adrese centara za socijalni rad na čijoj se teritoriji nalaze, ukoliko ta lica nemaju mogućnost da se prijave na nekoj drugoj adresi. To su uglavnom korisnici centara za socijalni rad, to jest lica u situaciji beskućništva, deca bez roditeljskog staranja, lica koje izlaze iz izdržavanja zatvorske kazne, lica i porodice iz neformalnih naselja koji nemaju adrese prebivališta, pa je neophodno da se prijave na centar kako bi ostvarili dalje svoja prava u vidu neke vrste materijalne pomoći ili eventualnog zbrinjavanja dalje smeštajem ustanovu socijalne zaštite. Ta lica imaju obavezu da se javljaju organizacijom jedinici Centra za socijalni rad redovno i ukoliko dođe do promene statusa, da to prijave nama kako bismo ih istog momenta odjavili sa adrese. Ovakvi naslovi ruše ugled naše institucije, s obzirom da se zaista radi o korisnicima koji su na evidenciji Centra za socijalni rad. I evo sad kada vidimo ovo, a nije prvi put, kažem, da se ovakve neistine spominju, da se izlazi i da kada više ne može da se pribegne ni sa čim konkretnom i onim što je zapravo jedino legitimno kada reč o nekoj, pa nazvaću političkoj borbi, onda se prosto opozicija hvata da objavljuje neke ovakve dezinformacije i zato postoji jedan ovakav prilog koji ima za cilj da proveri i da se utvrdi da je, dakle, reč o dezinformaciji. Naravno, sve treba proveriti i da se vidi gde stvarno ima nečega i gde nema ničega i gde je dezinformacija i ljudi se prijavljuju zbog raznih razloga negde. Ja, evo, moj primer, jedan drugar se kod mene prijavio da bi mogao da taksira, recimo, da bi imao to prebivalište. Mislim, iz raznih razloga ljudi dolaze u Beograd, da žive u Beogradu ili da se prijave u Beograd, da bi možda nešto ostvarili. Tako da, oni su onda pokušali od svega toga, pa i ovo, ugrozili su time funkcionisanje ove institucije, napravili su je problem, je li tako? Tako je. Ali zamislimo da je to sve stačno. Da su tu prijavljeni neki ljudi koji su došli, eto, samo da bi glasali tu. Koliko je to ljudi? To je nek stotine ljudi. Na milion birača, to vam nije ništa. To vam nije 1%. To vam je 0,1%. Ali oni malo pa dodaju neki objekat gde su prijavljeni neki birači. To je u malo, nećemo, neki ljudi. Naravno, ako imate milionski grad, kao što je Beograd, da tu imate fluktuaciju stanovništva, neki dolaze, neki odlaze. I oni su računali za sve ljude koji su došli u Beograd. A grad koji se tako dinamično razvija, on ima hiljade i hiljade ljudi koji dolaze sad da žive ovde, da studiraju, da prijavljuju se, šta god. Neko se ovde oženio, udao, neko počeo da radi, kupio stan u Beogradu i tako dalje. Oni su otprilike to, sve te ljude koji su došli, pretpostavljaju da su oni došli samo ovde da bi glasali, ne znam, protiv opozicije.
ovo, što je, naravno, jedna manipulacija. Ali, kažem, čak i da uzmete sve te slučajeve koje su oni prijavili, to apsolutno, da su sve u pravu, sve, i da je ovo tačno, što su oni tvrdili, a vidimo da nije tačno, to ništa ne može da utiče na, jer nije to, to je takav broj velik, da može da utiče na biračku volju. Vi ako pobedite... Da nije to ta razlika, dakle, to što vi objašnjavate, ne radi se o tom broju. Recimo, to je 0,1% i kažemo da je falilo opoziciji taj 0,1% da pobedi, mi bi rekli, eto sad, tu možda nečeg ima. Ali to je više alibi za neuspeh. Vi ne uspete obećati svojim biračima da ćete pobediti na izborima, da je Beograd vaš, da je siguran, da je sigurna pobeda. I šta se desi, ne uspete, kako da objasnite? Zašto niste uspeli? Lakše je reći, ne znam, tu su došli neki birači. Ali ovo je nova taktika. Mi smo ovo imali za 17. decembar. Jeste. Ovo je taktika, realno, zato što, kažem, ovo je sad jedan objekat. Koliko objekata i adresa se spominjalo i pričalo se. I što vi kažete, 100 po 100, 100 po 100, pa sada ispade odjednom stvarno sve i da jeste. Nije, ali znamo da nije. A nije, to ne može da utiče na, kažem, taj broj koliko ljudi izađe na izbore ili koliko ljudi ima pravo da glasa, to je i mnogo, mnogo mala cifra da bi to realno nešto... Recimo, zamislimo dijaspora. Kaže, kako glasa dijaspora? Pa znate koliko samo ljudi glasa u dijaspori? Pa to nije isto nula, isto, ne znam, 20.000 glasa. To je manje od 1% glasača nama dolaze glasa iz dijaspore. I to je isto raspoređeno otprilike slično kako i ovde. Znači, dijaspora ne utiče ništa, a neki kažu, jao sad, kako će dijaspora glasati? Znači, a da vidimo stvarno realno koliko je to, to je manje od 1%, nekad možda i 0,5% otprilike, dolazi glasove. Znači, ne možete vi od nečega što je nebitno o broju da kažete, eto sad, dijaspora odlučuje, ili par hiljada ljudi, ili hiljadu ljudi koji su se doselili u Beograd, da će oni sada presude. Drugo, ne možete vi sad, postoji zahtjev da se ljudima koji su dobili prebivalište tokom godine, on oduzima. To je protiv zakona. Sad zamislite, vi ste dobili sad prebivalište. I sad opozicija kaže, svi koji su ove godine dobili prebivalište moraju da... Da im se oduzme prebivalište. Na osnovu čega? Ako ste vi dobili prebivalište... Čekajte sve i da... Pazi, to je apsurdno. To je antiustavno. To je protiv zakona. To ne sme država da radi da bi... A da li bi opoziciji sme tako nešto da priča? Pa, oni vrše pritisak. I ja se nadam da vlast neće da popusti oko toga. Jer zašto? Naravno, treba da se proveri da li on neko ima osnova što je dobio prebivalište. Da li sve... činjenice realne, ali ne možete nekom sad oduzimati prebivalište zato što to neko traže opoziciji, zato što sumnja se za koga će taj da glasa. Dobro, ja bih sad svi da se ukelimo. Može svako da glasa, ne mora da glasa uopšte. Mislim, to je stvar uopšte neke demokratije. Vi izlazite ili ne izlazite na izbore. Ako izlazite, glasate za koga hoćete. Možete crtati čeglišu tamo, je li tako? Mislim, možete... A ja kažem, možemo i svi da se iselimo, pa da ostanu samo onda oni što će da glasaju za njih. Znači, to je sad, oni su se upetljali i sa tim pola bojkotujemo, pola ne bojkotujemo. Bojkotujemo Beograd, ne bojkotujemo Novi Sad. Bojkotujemo neke opštine, neke... Sad, na nivou Beograda ne izlaze... Koji je potvrdio kandidaturu. Oni ne izlaze na nivou Beograda, izlaze na nivou opština. Mislim, da li to ima smisla, nema smisla. Zašto to uradili? Oni sami nemaju odgovor. Kome to odgovara? Pre svega odgovara vladajućoj koaliciji, jer kad ljudi vide takvu opoziciju, dobar deo birača opozicije će zbog ovoga što su se oni tako podelili, posveđali, otići opstinenciju. Neće preći da glasaju za vladajuću koaliciju, ali će reći, pa vi ste neozbiljni, ako ne možete sednete Đilas, Dobrica, Aleksić, da se dogovore oko reče, kako ćete vi da vodite ovu državu? Pa to, šta sutra potencijalno da si ti na vlasti, ako ne možeš sada da se dogovoriš? Da se nosiš tamo, ne znam,
u Savetu bezbednosti sa NATO-om, na Kosovu, sa Kurtijem, sa ovim problemima, napadi na Srbe. Šta kad vas troje, četvoro, ne možete se dogovorite da zajedno idete na izbor? Ali niste dobro ni sada u ovoj situaciji, vas što vi kažete troje, četvoro, ne imate prosto dobar odnos u smislu toga da se vidite. Ovo što kaže, malo, malo neke varnice. Da, pa ne samo varnice, ovo je raspad sistema. Da. Znači, varnice su... To je kao u braku. U braku imate uvek varnice, ali razvod je razvod. Varnice su varnice. Znači, ovo je razvod. Ovo je razvod. Ovo je razvod. Dobro, dobro, to ste lepo. Imamo samo Manojlovića koji je potvrdio da će biti kandidat za gradonačelnika. Pa to je sad vidi prilika, pošto Đilas povukao ručnu i on bojkotuje i još ko s njim, Ponoš, Miloš Jovanović, ko još više ne znam ni tačno ni ko bojkotuje. Moramo baš... Mora da se napravi strukture. Pričali smo sad ovako, dok su bile reklame ili ovaj prilog. Prilog kada je bio. Da, moramo sad nacrtati šemu, ko je gde, ko je s kim bio, ko sad bojkotuje, ko ne bojkotuje. Ko je koga, da stavimo na papir. Znači, čisto da i da se to nekako grafički, da prikažete ovde na ekranu. Da odštampamo, da držimo ovde. I ne samo to, nego i sad ljudi vide ko je koja stranka, ko je Dobrica, kako se zove njegova stranka. Da li je Aleksić napustio Đilasa, to je bila koalicija. On nije bio kod Đilasa u stranci, ali bio je sa njim u koaliciji. Znači, ljudi su potpuno u konfuziji. Opozicija je u konfuziji, ali ljudi koji bi sad glasali za to opoziciju isto su u konfuziji, jer ne znaju više ko tu... Ali nije, izvinite što prekidam, nije ni samo to, nego je i šta mi nudiš. Savo je zapravo iskoristio šansu zbog ovog, da kažemo, iracionalnog, po meni glupog ponašanja. Eto, kažem, to je Đilas, Ponoš, Miloš Jovanović. Zato što su oni, eto, se u inat sebi i drugima, a zapravo sebi, krenuli u bojkot i to je onda za nekog šansa, je li tako? Kad neko neće, neko hoće, onda taj ko hoće, on će profitirati. Šta to znači? Biće značajne promjene unutar opozicije. To će doneti ovi izbori. Ovi koji budu izašli, koji budu imali nekakav program, neku ideju za Beograd, recimo na beogradskim izborima, oni će ojačati. A ovi kažu, mi nećemo da se igramo, mi smo sad ljuti, jel tako, nećemo da se igramo s vama, vratite nam naše lutkice, ti ljudi će za njih reći, vi ste neozbiljni, nećemo više da glasamo za vas, jel tako. I to će doneti do tektonskih promjena unutar opozicijne scene. Još ćemo vidjeti kako... I malo možda da tako se laički izrazi, malo da se pročisti opozicijna scena nakon ovih. Pa i to, znači neko će mnogo da kažem ojača, neko će da oslabi. Vidjet ćemo u kojoj meri, kako će ko sad raditi kampanju, kako će... Ali će da se odrazi, bit će nekih promjena svakako. Znači ovo je sad jedna situacija koja će doneti... Da li će se ova desnica ujediniti i kako će Nestorović proći, da samo ne govorimo, ne znam, Đilas, Dobrica, Aleksić, nisu samo oni opozicija. Da, ovo što ste rekli, ima još tu lice i ljudi, da. Imamo tu lista koji su jače pojedinačno. Znači, Nestorović dobija više glasova nego Đilas, pojedinačno. Gospodine Radun, hvala vam na ovoj analizi. Obećavam sledeći put vas čekam sa odštampanim papirom ispod vas. Da, imamo nacrtano, a i tu onako da bude... I na ledu, i na ledu i za vas. Znaš, da ljudi vide i da mi onda pokazujemo ovo su, ovi bojkote, ovi ne bojkote, ovi su... Da nas dvoje izađemo sledeći put ispred velikog leda i da prikazamo. Pa je odšao kod Đilasa, pa je sad napustio Đilas, pa da čisto ljudima malo nacrtamo... Da objasnimo situaciju. Da stanemo sljedeći put nas dvoje ovdje ispred velikog leda i da onda pokazujemo, uzmem štap i da pokazujemo. Ko je tu, gde, ko je s kim, ko je protiv koga. Ko je protiv koga, pa dobro. Tako da barem ljudima jasnije bude slika kad treba da glasaju za koga oni sad glasaju uopšte. Slažem se. Hvala vam najlepše na vremenu. Hvala što ste bili moji gosti ovoga jutra.